Teško je kad si sam.
problem? Mama, nije dobro. Ej, pa drži se. Pa nemoj da mi pojma. Ajde idemo na internet da vidimo šta tamo piše. Ajde, probaj. Ništa se nije moglo naslutiti. Ni da je to početak nečeg kraja, niti da je to kraj nečeg nadega. Sve nekako poteklo u običaj. Niko se nije zgrozio na našom sebičnošću, jer smo na nju već bili navikli. Toliko smo bili različiti da nismo ni očekivali složnu odluku o na prvom mestu potrebi humanosti našeg odeljenja. Sva energija koju smo imali pretvorila se u dobu za izlazak. Ušao je Gale i razgavio nas, čak i mene. Tako mi se išlo na to žuru. Prvi put mi se išlo. Nije tu, ali ne znam.
će da pije, te pičina. Kaj ste, brat? Ne pare te majmune, ko je tebi šta rekao? Ovo, bre, sve, brat. Ljudi, aj kažemo razredu, bre. Šta da mi kažete? Šta da mi kažete? Ma, govorite više! Neće vam me dobro, neće. Gde ste bili? Bili ste. Odmaj se ti! Evo što nam prsto skroz! A, razredna! A, jeste vi kad ste bili mladi, izlazili ste u društvo? Razredna! Ako ništa tad sad ćete, ili kažete šta god vam treba, uzmete 10 minuta, ostavljeni jednu kartu. Hvala, hvala se. E, kako je, izvori. A, imaš kartu za neku biblioteku, ili neku za razredna? Smešno, ostavite što je malo. Halo, tišina! Biznis obavljam ovde, razredna, ja vas znam. Ali, pa će skloni se. Treba da je kaš. Što oni? Pa doći će oni. Samo kasno, sigurno spava. Bile se napio. Mnogo. Debilčina. Ulio se ono buđavo potpije, tamo ubio se kao... Ja sam ga vidio da pije pivo, malo brat. Ja ga uopšte tamo nisam vidio. E, ja sam ubio da pije pivo. Gale, uvalio si nam najgoru žuku na Balkanu. Znači, otrovali su nas ovim sranjima, brate. Ljubice, pa ide čuti, molim te, da bilo je super. Da si pila tekilu, ništa ti ne bi bilo. Dobro, kome ja 4 godine pričam o prijateljstvu, druženju? Kome organizujem tribine o alkohol, drogi, seksu? Šta radite vi od sebe? Šta radite od svojih života? Može bez drame? Meni više muka od vaše drame. Pa tebi je bio muka i na žuci, ali ne od alkohola! Ne idemo s tim. Imamo problema sa tehnikom.
nemamo dovoljno kamera. Naknadno ćemo snimiti kad se prilog nedeljom od dnevniku i ci kompletno. Da, kolega, ajde dosta više. Kakav je to stručnjak u poslu, a ovako je malo od nezuna. Malo više, da vas pitam. A ja bih se ipak složio sa kolegom da je veoma bitno da vas mediji podrže. Potrebni su vam. Nije dovoljna samo vaša nesebičnost i stručnost. I bilo bi jako zanimljivo da čujemo gde su te kamere postane. Iako odgovor već zna. Ja... Zaista ne znam. Ajde da počnemo, mi se znali što će biti teško. Počnemo. Čija je ideja bila da se oforme timovi za transplantaciju ovde kod nas? Odavno mi mislimo o tome. Ideja nije nova, ali nova je inicijativa uvažena kolegi. A znate li da vi, mislim, mediji uopšte ne objavljaju prvi umrli prilikom akazivanja organa ovde u našoj zemlji? Niti se znaju broj umrlih pred transplantacijom koji nisu dočekali operaciju. Pretpostavljam da znate razlog tako velike smrtnosti. Ne, nije suština u tome broj umrlih je velik. Nego u tome što se to nigde ne objavljuje. A zašto? Hoćete da čujete zašto? Zato što ljudi nemaju novac za transplantaciju u inostranstvu. Zato što dok se naša humanost probudi, bude kasno. Zato što dok se na računu pojavi iznos potreban za klinike u Hamburgu, Čikagu, Londonu, dobro, prepustimo. Srce, jetra, pluća, sve otkaz. Mišljenja smo da bi se puno života spasilo ako smrti izbeglo transplantacijama ovde, kod nas. Tako. A osjećate li se dovoljno stručni? I da, i spremni smo da učimo. U pomoć nam dolaze kolege susedi koji imaju veliko iskustvo. Vi ste poslati iz svoje bolnice. Osjećam se počasto onim što uz svoj tim imam priliku da pomognem kolegama i pomažem transplantacijama sve dok se oni rasposobe za samostalni zahvat. Pa da, zanimljivo bi bilo da nam kažete kako je vaš dolazak isplaniran i ko sada izdržava vaše obaveze u vašoj bolnici, s obzirom da se došla deseta. Mi smo danas radili u našoj bolnici, a odlazimo večeras. Sutra smo ponovo na poslu. Kolege će dolaziti kod nas na obuku, a mi na svaku transplantaciju. Avion, pretpostavljam kuće. Ne, kolima, svojim kolima. A nije dobro. Da li su operacijne sale koje imate adekvatne za ovakve zahvate? Uz podršku zvaničnih institucija pre mesec dana zbogljamo sva neophodna oprema renovirana i čitav jedan sprat i pet operacijnih sala. Platila je država? Da, svakako. Kolega, molim vas, sponsor, jedna uspešna firma. Pa to je to. Vi ste sve obezbedili. Zaista, bravo, svaka čast. Ne, nije baš. Nedostaju organi. Zdravi organi. Donore nema. Pre sat vremena kad smo brojali tebe. Uspelo, žena, uspelo! Ti pa tu uspelo! Šta to
ja pozove, nisam ja. Kako ide, deco? Jeste li gadi? A, razredna? A, može li neko da ode vam neka da nam kupi nešto normalno? Ćevape! Fuj! Šta bilo na sjednici? Jeste se nešto to pogovorili? Kad ćemo to djevati? A prvi put mi je žao ti biti tako malo plat, majke. Pa nas 80 godina djevati. E, razna, e, da ospitam Agora, da zvoli koncert, mislim, koliko sam tu karta? To baš da sad i nije nekako očekivati. Razna, znate šta je malo te neki on izjavio, a? Tu mi ću se natiču dvije. Ja ti kažem, zvoli ga opet, a da me sni. Ne, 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 Ako njemu poziv pre nego što putuje, šta? Mila, šta ti je? Mila, nemoj da nas plaćaš neko. Mila, po njegu. Nemoj da nas složiš više, mala, alo. Šta se bre dešava? Došla Mila, pa šta je bila? Danas mi je mnogo loše. Nije pričao sa mnom. Samo me držao za mnom. A onda... Mi je ruku pustio. Spava. Loše diše. Žut je. Ljudi, on neće izdržati. Kako neće izdržati? Nedostaje još samo 40.000 evra. Skupili smo više od pola. Kako možemo? Više od pola smo skupili ćemo. Tako je. Od sutra ćemo krenuti po školama kada kakvi od konca. Koji četvr će samo da nas pitamo? Evo nas pitamo. Ajde snimamo današnji klip, zato sam izašla. E, nešto da su... Tako da sve što da! Ja se ubiti te! Ja se ubiti te! Ja se ubiti Ja se ubiti danas pomoća. Ja se danas u prvi red. Naravno da ćemo mi danas u prvi red. Ja, ja se smijem kad mu pokažeš klip, a? Bilčinu, kad moj... Moj ime šalje u Ameriku kod tetke. Uuu, pa je sorry, prošli! Pa kako sve tamo? Alun, u problemu si. Pa neće biti dobro bez nje. Ne, ništa nam ne ide, pađe, ništa nam ne ide. Da razgovaram ja sa njima. Ne vedi, razredna, šalju me. Kao da me sklone i zaštite. Da te zaštite. Jel oni to misle? Da, oni misle. A to imaš dani? Nedelju dani. A da mislimo tome za nedelju dani? Znate li vi šta je nedelji dan? Šta je nedelji dan? Pa, ceo život čoveče, ceo život. Neči. Ajde samo se pokrenemo, ajde idemo to jasno. Čak idemo ovaj kompanju, čak ajde. Kako sam njima rekao,
Ko je pokrenuo akciju? Ko se odazvao? Koliko se skupio? Novinar koje je zanimalo ko nas je rasporedio u timove. Kako se slažemo, da li smo od uvek bili ovako složni, koga obilazimo. Sve smo mogli da ispričamo. Ali kako smo se osjećali? Koliko smo bili uplašeni? Koliko je strašno kada je smrt blizu? To nismo mogli. A nije ni pitala. Verujem, ali ja sam bila u bolnici i videla.
njega će to verovatno biti kasno. Možete li da počnete, doktore? Naravno. Čini mi se da smo odlični bolji. Sve je spremno. Nismo spremni. Ali. Uvek to ali. U problemu sam sa domom. Roditelji i rodbina ne žele da daju saglasnost, a bez toga nama su ruke vezane. E, alô, era tudo isso aí, assim. Isso assim, por que chora, chora? O recebo puta do meu amigo, gente. Chora, vida, e só estou se estalando. Lekari, faz tudo o que tiver que fazer para trás. Mas, dobro, posso te mandar embora e te levar para a meditação. Eto, kad ljudi kasne sa reakcijom, dok su se oni setili, on... A mene šalju za tri dana. Kako je njemu to da kaže? Ne znam, ne mogu to ni da zamislim. Ma, ne brini se, Mila. Mi ćemo se rasporediti. Nećemo ga ostaviti minuca. Okej, da mu ispunjamo želje koje još nije ostvarilo, a? Ko je, brate? Ajde mi reći, ko je? Otkud ih mi ovde znamo? Kad si, bre, ti s njim o nečem? Au, brat, još sam ga izezao za trčanje. To bi se pre moglo nazvati vređanjem, a ne zezanjem. A kako sam znao? Ne reci mi kako sam mogao da znao? Ja sam, ja sam. Ljudi, ajde šina glovi na te sada zove. Vašno. Evo, mogu da pričam, brat. Imamo kontakt s njegovim. Pa mogu da, mogu, ali evo... Sad ću njih da pozove, pa se jedemo kasnije. Dobro, javit ću se. Šta kaže? Šta je rekao? Konci su se isprepletali. Svi su se povezali. Te noći, donor je stigao. 18 godina. Brza vožda. Tatin sin vozio ja. Tati na ovom. Tražio od tate da se pohvali. Tata mu dao da se pohvali. Sinu i auto. Možda na smrt. Mene su prebacili na kliniku. Bez novca, rekli su, ne treba. Fond će refundirati. Ironija. Svi su bili užurbani, uzbuđeni. A ja nisam bio radostan. Mislio sam da nemam snage ni za radost. Svi su se sjatili kod mene u sobu. Svi. A nju nisam mogao da vidim. Nju nisam mogao da vidim. Pola! Pola! Sosa! Zovite prvo za lep, pa zovite i za sam. Evo, za ne bude posle, nismo krivi što nešto nije prošlo kako treba. Dobar dan, kolega. Da li je lep nabavljen? Oni? 30 minuta. Dobro, ništa, ali 30 minuta i sekundu kasnije. Zovi! Da, sad sam stala. Dobar dan, kolega, da li su sale spremne? Aha, okej. To je spremno, ja mislim. Dobro, mogu ću da... E, još samo pozovemo kolegu da vidimo da li da je dobro to. Zovu se. Dobar dan, gospodine, ste prešli granicu. Vi ste već ispred bolnice. Aj, čekajte. Kakav je to? Dobar dan, kolege. Dobar dan, kolegice. Pa, stižu za 30 minuta, ne pita me ništa stvarno. Kako? A nije do nas. Dobro, pola. Vidno je da ste isti. To je najbolje. Dobro, nas kolega. Ovi ste stajno, nema da reći se. Stajno, pa uvek. Uvek sam spremni. Svakno, da se nisi spremni. Izvinite me samo na sekundu. Ajde, to sam. Dozvolit ćemo ovim lešinarima, imaju neka prednost. Pozdravite pomogu. Sedi.
Ma ovo je postavljeno, ja sam javiti što, ovo je cirkus, dajte molim. Nemojte tako vreći. Ma kako nemojte? Neophodno. Roditelji donora hoće da razgovaraju s njima. Pa da, ponovno. Poznati scenarij. Uvedite. Neki ljudi nemaju sreće. Ja sam bio jedan. Iako se u novčaniku momka nalazila donorska kartica, rodbina odlučuje. I odlučili su. Sa njima je bio i parohijski sveštenik, njihov duhovnik. Kaže, čovek se ne sme igrati Boga. U obliku u kojem dolazimo, u tom i odlazimo. Bojim se. Čekanja za transplantaciju nalazi se, ne zna se koliko ljudi. Ne postoji baza podataka koja bi objedinila sve liste. Svaka ustanova ima svoju listu čekanja. Do sada je, ne znamo koliko ljudi zaveštalo svoje organe. Ne postoji baza podataka koja bi objedinila sve liste potpisanih zaveštanja. Svaka ustanova ima svoju listu. U našoj zemlji izvršeno je, ne zna se koliko transplantacija srca. Ne zna se koliko transplantacija jetre, ni jedna transplantacija pluća. Najviše bubrega, 1200, nekoliko transplantacija rožnjače, a najmanje završen organ je oko. U našoj zemlji u poslednjoj godini nije izvršeno ne zna se koliko transplantacija zbog odustajanja rodbine. U učeniku svih donora, čije rodbine nije dala saglasnost, nalazila se donorska kartica. Pored modela susjednih zemalja, mi zakon ne menja. Najviše transplantacije izašle od država u kojima je svako pod zakonu dobro, osim ako za života potpiše da neće. Mi, mislim naše odeljenje, svi hoćemo da budemo potencijalni donori. Zašto da ne pomognem nekome, ako meni već tad ne bude bilo pomoći? A šta gubim? Ja sam tada sve izgubio. Neko može sve da dobije. Čovjek treba da pomogne čovjeku. Što je čovjek? A mora da je čovjek. Mediji rijetko izveštavaju o odustajanju rodbine donora. Mediji ne utiču na svest ljudi. Mediji ne izveštavaju o izvršenim transplantacijama. Javnost malo zna o dramama koje su svakodnevno u našim bolnicama. Svi pacijenti kojima je kod nas izvršena transplantacija dobro su oporavljeni i vraćeni su svojim životima. Mi i dalje sarađujemo i sretni smo kada zajedno sa kolegama izvršimo transplantaciju.
Mi svi verujemo u život. I volimo život. Neko svoj život živi, neko popanja. Neko je srećan jer je srećan, neko... Jer je nekoga usrećan.
Radenković Teodora, violina, i Novaković Jovana, klavir. Thank you.
Thank you.
Slušat ćemo Milana Stokanovića sa pesmom Fly Me to the Moon, pripremila profesorka Nataša Pavlović. Thank you.
sa etno pesmom Nišu se zvezda. Thank you.
Ovim završavamo naš večerašnji program. Zahvaljujem vam se što ste bili deo i ulepšali ovo večer.